ai Savoi Ciuti. Thank you.
Jole, šta ćeš tamo? Zbog kiše? Misliš zbog objektivnih okolnosti? Zbog objektivnih razloga. Vojna, vojna, kada vojna?
Samo se zarotire na tamo da se lepše zbog osvetljenja, ipak smo mi profesionalci. E, to je već nešto, ajde sad. Može, već snimamo. Mi se izvinjavamo zato što nemamo uvod utakmice, imali smo manji tehničkih problema, kamera nije radila, ali zato smo angažovali majstora i on to sredio. E sad, ja sam pokušao da napravim par intervjua sa igračima, ali nisu hteli učesnicama ove utakmice. Učesnicama. Pa igrali smo ko učesnicama. Ne, nije bilo trčanja, nije bilo zalaganja, nije bilo ničega. Ali zato čekam Miću da nađem našeg organizatora, trenera, supervajzora i sve ostalo da ga intervjuišemo, da vidimo koji su dalji planovi i akcije naše ekipe koja se zove Fudbal United. United Football Fans Belgrade. Da. Da li očekujete da će rezultati u budućnosti biti bolji? A rezultati u budućnosti moraju biti bolje jer se šuška da ćemo Miću da smenimo sa mesta trenera. On će biti samo organizator, da vodimo profesionalca. Znači on će biti tipa beer boy i to, ono, water manager, beer boy. Beer boy, neka on samo broji pare, ja mislim da mu je to najslađe kad skuplja leve, to mu je najomiljenija zabava. Dobro. Samo ide 5 leva, 10 leva, 20 leva i tako. Jeste, to mu odlično ide, moram da priznam. Dobro, ništa baterije pri izdisaju, tako da je to to. Zahvaljujem se.